I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo neodređeni integral od sinus x plus cosinus x dx. To je 1563. zadatak iz Bermana. Ako hoćemo da rešimo ovaj zadatak, za početak možemo da ga podelimo na dva integrala. Prvi će biti integral od sinus x dx, a drugi će biti integral od cosinus x dx. Dakle, prvi integral od sinus x dx. Između ta dva integrala će biti znak plus, zato što je ovde znak plus. Dakle, prvi će biti integral od cosinus x dx. To je dalje jednako. E, sada kada rešavamo ove integrale, bitno je primetiti da se ta dva integrala rešavaju po formulama. Dakle, postoje formule za rešavanje ovih integrala. Ako dođete do integrala od kosinus x dx, njega dalje rešavate po formuli da je to jednako sinus x plus neka konstanta c. I ako dođete do integrala od sinus x dx, njega rešavate po formuli da je to jednako minus kosinus x plus konstanta neka c. Dakle, te dve formule primenjujemo ovde. Dakle, integral sinus x dx rešavamo kao minus kosinus x plus konstanta c, ali dobro, tu konstantu ćemo pisati na kraju sve zajedno ukupno da bude jedno c, plus integral od kosinus x dx je sinus x i na kraju da napišemo konstantu c i to je sada dalje jednako. Sada može i ovako da se ostavi, ali malo kozmetički ja bih hteo da prebacim da mi prvo bude sinus koji je čak i pozitivan, da mi bude ovako prvi, a za njim da bude sljedeći kosinus x i na kraju plus konstanta c. To bi bilo to što se tiče ovog videa, dakle veoma je bitno da zapamtite ove dve formule, jako često se koriste i primenjuju, vežbajte zadatke sa njima, mi se vidimo u nekom narednom videu, pozdrav i sve najbolje.